kako Bog gleda na ateiste i kako znati da demon napada nečiji dom. U Bibliji piše da Bog ne gleda ono što čovek gleda. Čovek gleda ono što je s polja, a Bog gleda na srce. Znači, Bog gleda ljudska srca. To što se neko izjašnjava kao ateista, a živi moralno, ne znači da je odbačen od Boga. U Rimljanima poslanici u 2. poglavlju Bog, odnosno apostol Pavle, Bog preko njega kaže da neznabošci, znači oni koji ne znaju za Boga, koji žive po zakonu, po Božjem zakonu, a ne znaju za zakon, oni ne znaju za Bibliju, oni ne znaju za Božji zakon, ali žive po zakonu, oni dokazuju da je zakon zapisan u srcima njihovim. Ja znam ateiste koji žive vrlo moralno, ali oni ne veruju u Boga. Zašto Bog njih ne bi spasio? Zašto oni ne veruju u Boga? Možda su sablažnjeni, veliki broj ljudi odbacuje Boga zato što su sablažnjeni od toga kako žive nemoralni hrišćani ili nemoralni religiozni ljudi. Mnogi se izjašnjavaju da su religiozni i žive vrlo nemoralno i tako sablažnjavaju druge ljude. Isus je rekao, teško onima preko kojih dolazi sablazan. Takvi bolje da se nisu rodili. Takvi bolje sebi da vežu kamen vodenički oko vrata i da skaču u reku. Ti koji se prave da su religiozni, a fanatici, nemoralni i tako dalje. I onda se ljudi kad ih vide sablazne se i kažu, ma kakva religija, kakav Bog, pogledaj šta oni rade, ovo ono. Tako da što se toga tiče, Bog vidi ljudska srca i on određuje ko će biti spašen.